Objasnite mi, šta vas dvoje radite ovdje? Pa šta radimo, Rosu? Mislim, ja da sastavljamo kraj sa krajem, pa vidi u kakvom pasionu živimo. Upravo je. Mi smo samo htjeli da pobegnemo iz velikog grada i prosto ovo mjesto se tako namestilo u posljednjem trenutku. Budete li mi rekli da radite na plantažama i berete voće, počet ću da vrištim od muke. Falio mi je tvoj zajedljiv humor. Jel da? Pa odgovori mi onda na pitanje šta radite ovde. Ja sam life coach, a Kosta je telohranitelj. Jeste, stvarno Silvija je u pravu. Radimo najnormalnije stvari koji svi ostali ljudi. Dobro. Ako je to istina, onda vi sigurno ne radite kod one Mare Raketić koja je nedavno osvojila 6,5 miliona evra. Ili ste se možda upravo njoj uvalili? Ubi smo se od traženja i nema nigde. Znam, sine, znam. Moramo još malo da je tražimo, znaš. Da ne leži slučajno negde u nekom žbunju. Ona je bila previše ponosna da ode kod nekoga. Znaš, tako da ćemo da se potrudimo još malo da je tražimo. Da bi lepo sela na autobus i misli se, vidimo se budala, ode ja u život. Ej, polako, polako, ovde govorimo o mojoj majci. A zato i kažem. Kosta, nećemo da lažemo. Radimo kod Mare. Mislim, zapravo kod njih. Oni su divna porodica, Rosa. Jeste, tako je, stvarno. Znala sam. Tačno sam znala. Čim sam to videla, sve sam povezala. A ti nemoj da me praviš budalom. Znaš? Znam ja vas. Bolje nego što vi mislite. I šta ćete sad? Dokle ćete ovako? Šta ćete da radite kada vas uhapsi policija? Šta? Rosa, mi smo došli ovde, Bogu iza nogu, da promenimo život, da se smirimo. Jeste, Rosa, ovdje nas niko ne zna. Počeli smo iz početka, pošteno. Pa ti si tako htjela, ti si nas tome učila. Pa vi stvarno mislite da sam ja luda? Pa vi to stvarno mislite? Pa ja vas znam. Pa ja sam vas odgajila. Pa ja sam vidjela u kakve se manipulatore vas dvoje pretvarate. To nije tačno. Tačno je. Sve te obmane, prevare, sramni poslovi. Znam vas. Sve znam. I sada ili ćete vas dvoje to da zaustavite sami, ili ću to ja da uradim umjesto vas. Prekidajte ovo sranje dok vas neko nije ubio. Ili dok vas ja ne prijavim policiji. Imate dve opcije. Birajte. Čekaj, Rosu, ti bi nas prijavila. Ti. Od svih ljudi ti. Naravno. Zato što vas volim. I ne želim da završite u crnoj hronici. Ali sve si pogrešno shvatila. Jel da? Ti ne znaš šta govoriš. Jel da? Ja ne znam šta govorim. Sve ja znam šta govorim. Pogledaj, pogledaj. Kosta, Srećko, Marko, Silvija. Svako dete znam na pamet. To su moja deca. Vi ste moja deca. Ja neću da dozvolim da vi upropastite vaše živote. Makar mi to bilo posljednje. Što hoćeš breti od nas? A hoću da prekinete s ovim. Predaleko ste otišli. Predaleko. Dobro, možda sam ja kriva što vas nisam na vreme zaustavila. Okej, otići ćemo za 2 nedelje. Ma neću, ti idem nigde, Kosta! A to nije izbor, to je odluka. Ako Rosa tako kaže, ona najbolje nama misli. Okej? Okay. Zašto za 2 nedelje? Zašto ne odmah? Pa veruj mi, niko nije stradao zbog nas. Mi pošteno živimo ovdje i radimo. Možda bi ja vama i verovala da niste uzeli lažna imena. Recite mi, zašto za 2 nedelje? Zašto ne odmah? Ako si mislila da je Mara Raketić siromašnija zbog nas dvoje, grdno se varaš. I znaš šta? Ja više nisam dete i ne možeš da me kontrolišeš. Ja sam pre odrasla žena. Smiri se. Pusti me.
Ne možemo tek tako da odemo iz sela. Moramo neke stvari da završimo i onda ćemo otići, okej? Dobro. Ja sad idem za Beograd, ali pratit ću vas. I tako mi Boga. Budete li nešto zabrljali, ja ću da vas prijavim. Zato što vas volim. Neću da idem, Kosta, neću, bre! Au, reče meni Spasa da ste juče došli. I pitali ste za našeg Petra, jel? Plašim se da ću da zakasnim na autobus. Ne, nikako, sad će tu samo... Neće račun da zove. Aha, kako smo rekli, jel beše Rosa Kekezović, izvolite, 2000 dinara. Zahvaljujem. Samo da vam kažem nešto. Mi smo toliko zavoleli Petra. Toliko je to jedan fin momak. Svaka mu je na mestu i kao da je ovde odrastao sa nama. Da. Ume Petar da bude fin momak. A da vas pitam, jesmo vi tetka ili rođaka možda? Moglo bi tako da se kaže. Gledala sam ga kako raste. Da. Doviđenja. Prijetno. Doviđenja. U tome jeste stvar, ja ne želim da vas uvučim ni u šta. Samo... Molim za jednu malu uslugu. Ti samo hoćeš da ja malo špioniram moje goste dok su kod mene u pasionu? Ne. Pa dobro, možda ti mi je glupa, ne razumem. Problem koji ja imam sa njima je samo moj. Oni ne vole mene, ne volim ni ja njih. Možda tu ne postoji ništa. Ali, ako vidite nešto čudno, imate moj broj telefona. Jel ti znaš da Boža organizuje potragu za Persidom dok ti sediš ovde i ne radiš ništa? Ne, nemam pojma. Nemaš pojma ili te baš briga? Solis, lapis, patria. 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 Bote, da to nije ona ukleta njiva. Kakva njiva? Ludače, ovo je šuma. To je neki zec. Dođi, zečiću da te Boža stavi u paprikaš. Vidi. Zeko se pretvori u gazdu. Jebote. Zeko? Au, ljudi, jedva sam vas stigao. Bato, znači ti si ipak čovek. Nisi ljiga i papučar. Kako te je krstila majka pre nego što je nestala. Tako, o meni tako rekla. Tim redosledom. Bože, dare, ajde prekini s govorancijama. Više ako hoćeš da je nađemo. E, ajde. Čekaj. Šta? A tamo smo bili. Smo bili, ajmo ovamo. Ne, tamo nema ništa. Ne, tamo ni za živu glavu. Tamo je ukleta njiva da je živjela zla veštica. Ne. Ajde, ima me zezate, ljudište. Pa vi ste ozbiljni. Vidi, ja u to ne verujem, ali postoji priča da se tamo svašta izdešavalo i da se tamo ne ide nikako. Priča. A ba nekad išao da cepa drva, pa se vratio bez ruke i bez drva. Ma to je bila ta žena i ona je imala svoje ime. Zvala se Esma. Esma? Esma! Košite vodu možda? Pre svega, hvala što ste došli. Da, i hvala vam što ste pristali da nas saslušate. Ja sam već sve rekla doktoru. Ajde već jednom da to završimo za vijek i vijekova. Dobro, ja razumem da ste pod pritiskom, ali svi želimo najbolje za Biljanu, je li tako? Gospođo,
Mi smo nju doveli ovamo da ju izlečite vide. A vaš muž je rekao da to ne može da uradi, a... Ja ne znam, ne vidim razlog zašto moram opet da je dovodim ovde. A ja svala slepa je ovako ili onako. Dobro, ajmo ovako za početak. Ajmo sad da saslušamo, molim vas, moju suprugu. Jer ja vam sigurno ne bih nudio nešto da mislim da to nije potrebno. U redu? Hvala. Upravo ste za mnogo toga. I Biljanino stanje će biti sve gore. Ona će uskoro potpuno da oslepi. Gospođo, mi radimo u polju i mnogo smo umorni. Jedva sastavljamo kraj s krajem. Još mi samo fali da je dovozimo vamo iz sela i da ona sedi ovde, a... Ona je slepa i vi ste slepi. Ne znam čemu to. Dobro, polako objasnit ću vam. Ovde svi nešto objašnjavaju. Pa da, bilo je, srediće se, a sad ni pet, ni šest, nego slepa ko Ćuskija. Rado, tiše malo. Dete vam je tu ispred vrata. Šta vam je? Jeste, rekla sam joj, bit će dobro. Izlečit će se. Kako sada joj kažem da je ko slepo kuče. Ni koristi, ni svrhe u životu od nje. Samo pusti teret. Aj, polako, aj, samo se smirite. Čekaj, ako sam vas ja dobro razumeo, tamo živi neka Vesna. Vesna! Dobro, Vesna, polako. I ona tamo, sad svi ljudi misle da je veštica zato što je ona tamo. Ne, ona je travarka, isceliteljka, vidarka. Yes. I ona jednog dana, u stvari jedne noći, ona je netragom, tajanstveno nestala. Da, neki kažu da je izgorela pred ikonom, a da sad njen pepeo luta šumom, a drugi kažu da je nestala. Bože, daj mi snage da ga ne ubijem. Mislim, kad mi nisi dao pameti kad sam ga zapošljavao. A šta ću gazda kad je tako? Kako je onda nestala? Stvarno, kako nestala? Pa, kažu da baci kletvu na svakog ko prođe njenom međom. Ajmo, ljudi, kući, stvarno, neću da mi deca budu vrljava. Ajmo. Pa kakve veze, sad imaju deca sa njom? Pa baci kletvu na punoglavca, direkt. I onda se deca rode sva nakrivo. Pa, baba mi je pričala, ljudi. Verujem. Neka je laka zemlja. Spaso. Da. Propao joj biznis, znaš, pa je zato otišla. A baba sigurno nije tamo otišla jer je i ona sujeverna kao i ti. Ajmo, ljudi, ili ja idem kući, stvarno. Ne, ja jesam da krenemo. A ne znam gde. Ja ću da vam kažem. Idemo tamo, za mnom. Ajde. Gledajte levo i desno, ja ću pravo. Pa nemoj joj da se nervira. Šta to? Kako da se ne nervira? Lako, drži. Kad bi ga lupio jedan put, bilo bi mi lakše. Bar jednom samo kad bi ga... Sram vas bilo. Znači, po vama sam i ja teret pustim u mužu, bratu i prijateljima. Ajde, Andrija, reci, molim ti, jesam li ja teret? Pa naravno da nisi teret, nego se Rade i Gradimir prvi put sreću sa ovakvom situacijom, pa su malo uplašeni. Ja razumem koliko je vama teško, ali morate da razumete da... Ali vidite, mi samo... Ajde, molim vas, pustite me da završim. Evo, ja, na primjer, sama očistim celu kuću. Po mirisu znam kada je jelo gotovo. Družim se sa ljudima. Idem na časove plesa. Živim skoro pa nezavisno. Evo to Andrija može da vam potvrdi. I to kao lekar, ne kao moj muž. Tako je. Sve je tačno. Ne samo to, nego svi smo ponosni na nju. Pa celo selo je voli. I zato vas molim, nemojte da odustajete od vašeg deteta. Ona nije kriva ni za šta. Pa ja ne znam, Boga mi, šta sad? Sećam se koliko je mom bratu bilo teško kada sam ja izgubila vid. Verujte mi, ponekad mi se čini da je njemu bilo teže nego meni. A u stvari meni bilo najgore. E, tako je sada Biljani. Ona sedi sama ispred i čeka presudu. Ja se nadam da ćemo mi u budućnosti da imamo lek ili novac za operaciju. Ali do tada Biljana može da bude samostalna. Ali ona nije doktor. Grado, verujte mi, ja ne znam ni pola od onoga što Tereza može da nauči. A šta ćemo? Deda? Molim vas. Ovako ćemo. Hvala što si ostala i danas. A gde su ostali kuvari? Slušaj, iskreno nije mi se svidao tvoj stav. Navikao sam da radim sa drugačijim ljudima, ali da si najbolja, verujem da jesi. Znači, ipak ti se dopao moj sendvič. Pa svakako mi se više dopao nego činjenica da te nađeš vercu u mojoj kući. Ej, polako. Tako su se dvoje smuvali.
Ja mislim da on to bukvalno ne bi mogao da podnese. A ja mislim da za kraj treba da nam napraviš jedan desert. Ako bude bio dobar, dobila si posao. Okej. Svaka ti čast. Danas se bar malo unormali. A nisi preterao ipak, a? Baš me zanima šta će da spetlja tamo. Svako zna da su muškarci bolji kuvari od žena. To si rekao, Đorđe. Šta sam rekao? Kakve su ti to seksističke fore, majke ti? Seksističke fore? Ti znaš da li su muškarci bolji kuvari od žena. Pa muškarci fakat jesu bolji kuvari od žena. Fakat jesu. Daj, molim te, nemoj da se življavaš više na njoj, pusti je da radi. Pa čekaj, svi najbolji kuvari na svijetu su muškarci. Da. Pa jesu. Ajde, reci jednu kuvaricu. Tvoja mama. Čekaj, si ti ozbiljno. Iznenadi ste me, deco, ali baš. Verujte mi, Maro, ništa manje ni ja nisam iznenađena. Petre, bravo, svaka čast. Svaka čast. Pa ja sam rekao, Maro, da ću naći najbolje i našao sam. Bićete prezadovoljni. Čitala sam njegovu biografiju i stvarno je čovjek najbolji u svom poslu. Petre, dodaj mi ono što sam odštampala o Zdravku. Da. Dodaj Mari da pričam. Ma ne, šta da čitam sad? Ma ne dolazi u obzir. Ma ja vama, deco, verujem šta vam je. Joj, nego ja sva treperim, hoće on doći sigurno. Maro, doći sigurno, ja ga znam. Tačan je ko švajcarac. Ajde, sedi, Peru, sine, što stojiš? Pa neka. Ovako mogu brže da reagujem ako nešto sam pustio. Ma ajde, ozbiljno ti kažem, sedi, šta nas dvoriš tu? Pa dobro, ajde. Čekajte, znači, kažete da je on najbolji. I da će mi naći Pavla. Vidite, Maro, najbolje da sve što vas zanima pitate njega. Ono što ja znam iz njegove biografije je da mu je privatnost klijenata najbitnija i da je radio na dosta ovakvih slučajeva. Jeste skup, ali verujte mi, najbolje. Ma ne žalim ja pare, nema veze što je skup, nego joj, da će Bog da se i on i Goca i Bojan upoznaju, onda će sve da bude dobro, jel' tako? Tako. A? Šta sam rekao? Ajde, pa šta sediš? Ajde, ustaj. Jeleno, ajde ti ispred mene, molim te. Ajde, Maro, polako. Sam rekao, pa tačan. Tačan, ko me zaviš? Šta je bilo to sa Nađom? Šta je bilo, pa jesi čuo? Pa ja sam ispoženo mrzac i seksista samo zato što mi se ne dopada njena drugarica. Brate, rekao si pred njom da su kuvari bolji od kuvarica. Čula te. E, jesu kuvari bolji. Ali nema smisla, ništa ovo nema smisla. Ona hoće da Kaća ostane, a pritom ne razmišlja. Kako ja mogu da budem ženo mrzac kad su mene odgajile žene? Znaš, kakve su žene kad se naljute i molim te, ocenjuj po onome što skuva. Hvala. Jesam ja to čula Nađu ili sam poludela? Dobro, da, ajde prvo da vidimo, da probamo prvo. Što je lepo. Kremasto, baš lepo. Šta nije u redu? Šta nije u redu? Uzela si parče koha, premazala sirom, razbacala borovnice i pitaš me šta nije u redu. Pa nije to samo to. To izgleda kao džubre, izgleda kao smeće sa deponije. Eto kako izgleda. Mogla si dve jabuke da nam ispasiraš i to je to. Znaš šta? Ti si jedan mali, nadrkani napičak! Rekao si mi da napravim ono što ja hoću, ja sam to i uradila. I samo još nešto da te naučim. Ukus je mnogo bitniji od izgleda. I ja se nadam da tvoja sujeta neće da zažali zbog ovoga. Što me gledaš? Pa vidiš da je luda! Vidiš da je luda! E, veruj mi, bolje sada da je otpustimo, da se ne jakamo posle sa njom. Vidi ovako. Ja tebe hoću za glavnog kuvara, a nju hoću za pomoćnog. Znači, to je jasno. I to uradi kako znaš i umeš. A šta ako neću? Ako nećeš? Ti si dalje na testu za glavnog kuvara, si znao to? Ako ne položiš? Okej, samo nemoj da mi sediš na kuću. Zdravko, ali možemo mi na ti? Naravno. Nemoj mi zameriti što ja ovoliko pitanja postavljam, ali kad bi znao moju muku... A ne zameram, gospođo Raketić.
Vi plaćate, imate pravo sve da pitate. A koliko ste ono beše radili u policiji? 15 godina. Ali to više nije za mene. Progledao sam od kad radim privat. Pa, Zdravko ima troje dece, naravno. Stvarno? Da. Pa bravo! E pa svaka čast! Da ti kažem nešto, meni je to veća preporuka nego bilo koji papir. Upravo tako. Ali nije samo to. Sad imam neki svoj mir. Ranije dok sam bio u službi, pa kad dođem kući, odzvanjalo bi mi sobstveno ime u glavi. Zdravko Ratković neka se javi, Zdravko Ratković neka se javi. Šta vam je, Mara? Šta mi je? Šta mi je? Pa li ti čuješ ovo? Pa li ti čuješ kako se čovjek preziva? Pa to je znak. To meni moj Ratko poslao znak, ej. Ratko Ratković. Razumeš? Maro, Petar mi je rekao koliko mu se ovo znači. Budite uvereni da ću raditi sve da pronađe vašeg sina. Joj, hvala vam. Hvala ti. Znaš šta, Zdravko, nek te Bog sačuva. 100 godina. Samo da znate, neće biti ni malo lako. Ja prosto moram da vam kažem kako stvari stoje. Pa kako stoje? A evo, odmah na početku imamo jedan veliki problem koji ne znam kako da rešimo. Alo, mali, Drine. Šta kaže me, si gluv, majke ti? Alo, prekida. Pemte, taj tvoj beogradni mrežu nemate. Nego, slušaj, videla sam da ovaka laštura ima pasoš u torbi. I onda sam uvatila momenat kad nisu bili tu i slikala sam. Tako je, bre, bravo. Ajde, sad ću se da ti pošaljem. A to je nešto što može da nam pomogne. Rekao sam ti da nemamo ni jednu informaciju u vezi sa njima. A ovo može da bude dobar trag. Hvala ti. E, čujemo se i čuvaj se. E, vidiš, ovo ti je jedan od mojih kontakata. Veruj mi, dobro je što si ti ovde, nije Ines. Ona bi me već davila kako priča samo posla. Jer posao je posao. A devojke su devojke. Je li tako? Tačno znam kome ću ovo da pošaljem. E da ga jebeš. Izvini, Zdravko, ali kakav sad problem? Ovo je realnost, Mara. I dok se ne pozabavimo problemima, nećemo moći tako lako ni da ih rešimo. Što ih pre rešimo, bit će nam lakše. Pa, znam, a znaš kako, ja ne znam odgovor ni na jedno ovo pitanje. Ni kako izgleda, koliko je visok, kakva mu je frizura, u koju školu išao, jer... Evo, Eleno, reci, pa, znaš šta, Zdravko, ja sam njega poslednji put videla kad je bio beba. Pa, to je upravo taj problem što Zdravko kaže da ne znam kako da reši, tako, Zdravko? Tako je, trebaju nam tragovi ili bar pršina od tragova, nešto što možemo da pratimo. Pa imamo tragove, bar neke, zar ne, Maro? Pa ako ti, Eleno, kažeš da imamo, valjda imamo, ne znam. Pa znamo kome ste ga dali i znamo ko je bio tada sa vama. E pa to znamo, da. Pa, treba nam sve. Sve nam je, apsolutno sve nam je bitno. Kako se zovu ti ljudi, kako su bili obučeni, kako su se ponašali, visina, boja očiju, apsolutno sve. I najsitniji detalj može da bude vrlo važan da pronađemo vašeg sina. Pa evo ovako, bila je moja majka Dara, bila je Persida, ona je sad nestala i bili su ovi ljudi, Vladimir i Jovanka, kojima je dete dato. Eto. Hoće da kaže Mara da su to ljudi koji su prevarili Maru. Persida je baka od Pavla koja je rekla Mari da zna gde je njeno dete, a u suštini su samo hteli da je namagače da je uzmu novac. Ja nikako ne smemo njima da verujemo. Oni su na kraju priznali da uopšte nisu gajili dete i da su ga vratili Persidi. Dobro, ali oni su nam sada najvažniji trag i moramo da ih pratimo. Ali pre toga, šta je sa tom babom? Kako je ona nestala? Ma, nemoj ti da brineš za babu. Baba ima 9 života i vratit će se kad tad. Nego, da mi ne pričamo uzalud. Da ja vas, tebe, Zdravko, da te pitam,
ima li uopšte šanse da mi nađemo mog sina? Dve stvari morate da znate o meni. Prvo, nikad do sad se nije desilo da nisam rešio slučaj. I drugo, jako sam skup. To vam valjda nešto kazuje. A što se mene tiče, meni kazuje da mi nemamo problema uopšte. Znači, sipaj i ne pitaj. Ajde, ajde, da. E, ajde, posluži se. Ja, vi, ti više, a htela sam lepo ti, ajde. Ovo je Drina pravila, odlični domaći kolač, sve. Hvala. E, Pero, sinac, sedi i ti s nama. Smit. Lapis Patria. Ko si ti? Gde sam ja? Ne brini se. Sada je sve u redu. Če da me ubiješ? Če li te mara posa? Ne, ne. Mene šalju vetrovi. Mene šalju kosmos. Zemlja. Ja pomažem svima. Kao što sam i tebi pomogla. Ja tebi ništa ne razumem. Gde sam ja? Ja sam Branislava. A ti si zalutala dušu. Ali ne brini se. Tvoj proces izlečenja će se završiti sutra, kada Venera dođe u svoju kuću. A sad... Uzmi ovo. Drhtiš, ali stvarno nema potrebe. Jesu pristali? Pa dugo smo razgovarali sa njima i ja sam im objasnila koliko toga možeš da naučiš od mene. Ali opet ništa. Zašto to kažeš? Zato što ja znam moju majku i oca. Oni su nekad... Šta? A nekad su teški i neće da čuju ono što drugi hoće da im kažu. Znam, ali ovaj put je drugačije. Dozvolili su nam da se družimo i da učimo zajedno. Stvarno? Stvarno. Hvala ti. Hvala ti za sve. Redu. Smislila sam nam aktivnosti. I ovih dana ćemo ti i ja da idemo na izlet zajedno. Same. I nisam zaboravila na laptop, ne brini. Samo obećaj da me nećeš ostaviti. Šta ti je bilo? Obećaj. Dobro, obećavam, ali život nije tako jednostavan. Ti si mlada i sve što ti se sada čini teško i komplikovano, veruj mi, proći će. Samo mi je bitno da si tu. I upravo je počelo. Problemi za koje Tereza ne zna, a koje tište Biljanu i njenu porodicu, više nisu njihova privatna stvar. Baš zato ostaje pitanje, da li će ova žena plemenitog srca uspeti da se nosi sa tajnama koje nikoga neće ostaviti ravnodušnim, ili će je to slomiti? Vidi, ja sad stvarno moram pa duš. Izvini. Da, evo, mogu ja tu majicu da ponesem Drini, nije mi teško. I ne brini, molim te. Doći će se. Ovaj njen Đorđe je drzak, iskompleksiran. Ma, u ćevabdžinici bi pre radila nego kod njega.
A šta bi bilo kad bi sad došao i ponudio ti posao? On? Da. Ma nema šanse. On misli da su sve žene sluškinje koje treba da ono, slušaju naređenje i da ćute. Uvijem sve vrijeme. Jeste što? Pa osjećam da si ne raspoložen. Ma ne, sve je u redu. Ja sam samo malo umoran jer sam menjao Filipa pola njegove smene dok je bio u potrazi. To je sve. Da, ti si me menjao pola smene, a Tereza je napravila najbolju večeru koju sam jeo u životu, a ja se pojavio praznih ruku. Da, da sam džukjelo. Jesi. Bio je ovaj detektiv koji će da nađe Pavla. Šta god da se bude dešavalo u kući, hoću da ste uz mene. Biće teško, ali ja više sama ne mogu. Dogovor? A? Ja nisam mama. Video sam kako te gledao, bre. Tereza ovo, Tereza ono. I sad sam ja kriva. Ma ne, ja sam kriva. Za koliko si tako sredila i našminkala? A? Ne, ajde, prestani! Čuš da te pitam, odgovori mi! Vanja, ne pritežem ga, ne pritiskam ga, ne zovem ga, ne pišem mu poruke. Ja stvarno više ne znam šta da radim. I osim toga, ako sam nešto naučila, to je da muškarci uvek stavljaju svoju muku ispred naše. Jelo, ti znaš da ću uvek tu da budem za tebe šta god da se desi. Znam. A isto tako znam i da ga neću pustiti da se izvuče iz ovoga kao ljube. Ima da pruži pristojan život ovom detetu. Zar si mislila da neću? Ja te ništa ne razumem. Kakav put? Razumeš ti, vidim ja. Iz zemlje si potekla. U nju ćeš se vratiti. Ljudi, Bog je milostiv, pa on svima prašta. Znam, nisam ja glup. Svi se mole, Boža se moli da se Sida vrati, ostatak sela se moli da se ne vrati. Dosta više! Neću da ti slušam! Ona je meni ostavila u amanet da se brinem o ljudima. Da ih lečem tradicionalnom medicinom i prirodom. I ja zato neću odustati. Nikad nemoj da odustaješ. Jer je Bog uvek na strani pravde.